Pozdrav svima, ja sam Đorđe, a vi ste na kanalu Lične financije. Pravo mesto za sve investicione teme. S obzirom da je kraj godine, možda imate osjećaj da ste ovu godinu propustili i da niste krenuli da investirate. Tako da bih današnji video hteo da posvetim upravo vama i hteo bih da uradim jednu analizu koliko zapravo dobiti mi propuštamo time što čekamo i odlažemo investiranje. Bilo da je to zbog naše neodlučnosti ili nekih drugih faktora. Sreo sam dosta ljudi koji su i po znanju i po finansijskom stanju odavno spremni da započnu investiranje. Ali iz razno raznih razloga to još uvek nisu uradili. A ako ste vi jedna od tih osoba, pokazat ću vam jedan grafikon koji će vas naterati da se predomislite i onako malo sa urgencijom krenete da postupate sa svojim financijama. Ali da ne bude da vas samo kritikujem, apsolutno razumem donekle zašto je teško započeti investiranje i zašto imate tu tendenciju da odložite početak investiranja. Pogotovo ako treba prvi put da otvorite brokerski račun i po prvi put da pošaljete novac iz svoje banke ka brokeru. Da li će sve biti u redu? Da li će stići novac kako treba? Da li će mi neko napraviti neki problem? A šta ako izgubim kapital? Sve su ovo česta pitanja i nedoumice. Ali ono što donekle mogu da garantujem, jeste da ako pratite lične financije, i još plus sa strane ako se edukujete na internetu i na YouTube-u ili preko raznih drugih materijala o investiranju, gotovo sam siguran da ste vi već sada spremni. Ono što jeste problem, jeste da se vi možete spremati još godinama, ali će uvek postojati onaj stepen nepoznatog kada prvi put radite nešto. Tako da, ja bih vam sada pokazao koliko vas zapravo košta to što odlažete početak investiranja. Hajde da kažemo da imamo dve osobe, Jovana i Marka. Jovan prati lične financije od svojih mlađih dana i odmah kreće da investira čim može. On investira 10.000 evra godišnje tokom prvih 10 godina i posle toga ne dira apsolutno ništa. Sa druge strane, Marko prvo čeka 10 godina, a potom kreće da investira 10.000 evra godišnje i to radi u narednih 20 godina. Znači, naš period posmatranja u ovom primeru je 30 godina ukupno. Hajde da kažemo da obojica ostvaruju prinos od 6% godišnje, što je poprilično realno, možda čak i malo konzervativno. Nakon 30. godine od početka investiranja, Jovan će imati oko 414.000 evra, dok će Marko imati samo oko 250.000 evra. Znači, Jovan je zbog svoje proaktivnosti nagrađen tako što je ukupno investirao manje, a na kraju ima 65% više kapitala. Mislim da ovaj grafikon sve govori. Uglavnom, nadam se da sam uspeo da vas motivišem da krenete da investirate, a ako mislite da niste spremni, uzmite, edukujte se još malo, makar do kraja godine, i onda u 2024. zaista krenite. Evo, videli ste koliko će vas svako odlaganje početka investiranja koštati. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se uskoro u novom videu. Pozdrav!